11. marta u Privrednoj komori Beograda održan je skup pod nazivom ERP poslovna rešenja, uspeh i u vreme krize. Cilj ovog skupa bilo je upoznavanje privrednika i menadžera sa mogućnostima i načinima korišćenja ERP rešenja u savremenom poslovanju. Tim povodom razgovarali smo sa gospodinom Aleksandrom Spremićem, direktorom kompanije Data Lab, jednim od organizatora skupa. Data Lab postoji u Srbiji od 2002. godine, kada je trajao neki period inkubacije do 2004. godine. Posle 2004. zvanično nastupamo na tržištu, trenutno imamo negde oko 600 nešto preduzeća koje rade sa našim informacijnim sistemom. Data Lab je inače slovenačka firma, većinski osnivač, odnosno vlasnik Data Laba u Srbiji jeste slovenačko preduzeće. Međutim, celokupno poslovanje i softver je lokalizovan za srpsko tržište i time se bavi ova kancelarija. Trenutno poslovanje vršimo preko partnera, imamo partnersku mrežu od 15 partnera koji prodaju, implementiraju i podržavaju informacijni sistem za nas. ERP, skraćenica od Enterprise Resource Planning, ili kad bi ga bukvalno prevodili neko preduzetničko planiranje resursa, podrazumeva sistem, kažem, koji pokušava da integriše sve poslovne procese jednog preduzeća u jedan uniformni sistem, što znači da su podaci koji se nalaze u njemu dostupni svim ljudima unutar preduzeća. Naravno, oni njima pristupaju shodno nivou autorizacija koje imaju. Data Lab se bavi lokalizacijom i distribucijom informacijnog sistema ili popularno zvanog ERP sistema Pantheon. To je informacijni sistem koji pokušava i koji integriše sve poslovne procese jednog preduzeća u jedan uniformni sistem. Na taj način se efikasno radi, znači da se mogu kontrolisati kako ljudski resursi, tako i materijalni resursi, radi postizanje odabranih ciljeva. Naš moto Data Lab je pretvorite podatke u profit, to dovoljno definiše našu misiju i cilj. Znači, pomažemo preduzećima, malim i srednjim preduzećima, da efikasno postižu svoje ciljeve i na osnovu tih podataka koji se nalaze na informacijnom sistemu prave profit. Pantheon SE licenca je najprodavanija licenca na našem tržištu i u principu sadrži sve ono što je zakonodavac propisao, izuzev složene proizvodnje sa terminiranjem i OLAP analitičkog sistema, znači koje koriste direktori, ali sve ostale stvari, robno poslovanje, finansijsko poslovanje, kadrovi, određeni servis kao i prosta proizvodnja se nalaze unutar njega. Znači, možemo vrlo jednostavno voditi svoje preduzeće, u svakom trenutku znati koliko nekome dugujemo novca, koliko nam duguju, koliko smo prodali, kome smo prodali, kakve to finansijske efekte ima na naše preduzeće itd.